Pomoz Bog i tome slično, pozivnice. Ili će setna melodija zaploviti kroz ovu hladnu noć. A postoji varijanta detaljnog pregleda rektalnog trakta. A si načitam, brate. Pusti, ja ću. A ti ćeš, pretvorio sam se u... Izvukla si ciglu iz temelja ljubavi naš, rušiš našu ljubav, samo deca osta, armaturu čupaš iz temelja sreće, niko tako draga voleti te neće. Ujebota od ovoga može se rikne. Kakav melodija, kakav. Sidu leči, sidu. Bravo, bravo. Braćo, odmah sam vidio ste naši, ajde upadaj. Samo čuvajte se, dole su neki rokeri. Ja bih vam preporučio, pređite na prvi kanal. Brate, DJ Vojka pušta Turbo Flom do jaja. Mislim, šta ćete ovdje? Ne, nema veze. Izvini, brate, mogu te poljubiti? Pa mislim... No, to je naš bratić. Misli ono kao samo da zavirimo. Nije se obriješ, brate. Šta si ti misli? Izvini što plaćam. I mi imamo emocije. Zajebano vreme, prije.